Veliki pozdrav i dobrodošli ljudi u još jedan novi klip. Danas se nalazimo u gradu Požarevcu i danas, po ko zna koji put, možda je to naš grad, i danas idemo u jedan restoran koji se zove Presuda ili Presuda. Tako da meni za taj restoran rekao rođak jedan i kaže da ima jako interesantan i zanimljiv meni, tako da idemo da vidimo da li možemo da snimimo klip, ako budemo mogli ekstra, tako da vidimo se vrlo brzo. Dragi naši, evo nas, nalazimo se u restoranu Presuda, znači imaju jako zanimljiv jelovnik, to jest meni, sve sudska terminologija, znači jelovnik je sudska terminologija. Ja sam naručio zaštićeni svedok. Zaštićeni svedok je pilića džigerica u italijanskoj pršuti. Znači, zaštićeni svedok pilića džigerica u italijanskoj pršuti, domaća rakija iz Čačka, koja je jako dobra. Živjeli. A Nataša je naručila Karađorđev šnicl. Znači, prvi put jedeš Karađorđev šnicl, nikad nije probala. I imamo ovčji sir iz Makedonije. Znači, ovčji sir, nešto što ja najviše volim na svetu, iz Makedonije, tako da ćemo sada probamo, da klopamo i da vidimo ukus ovog zaštićenog svedoka, a verujem da je fenomenalan. Domaći krompir, onako domaćinski ispržen, baš ekstra. Boga mi, ovaj zaštićeni sodak je baš dobar. Boga mi, bolje nisam jeo u životu. Znači, krompir hrskav, mekan, ukusan, džigerice isto tako. Sad ću pravimo sir. Vidi sir. Nataša malo slabije sa ovčnim sirom, ne znam koliko je čujete, pošto vam mnogo tiho priča. A mi trenutno nemamo kameru, nam je King zajebo kameru, tako da snimamo sad opet sa telefona. Ali morat ćemo da vidimo da uzmemo neku bolju kameru. Ljudi, sir je ekstra. Sir je fenomenalan. Ne bi tačno mogu samo sir da jedem. Sir je fenomenalan. Džigerica, opet kažem, sa italijanskom slaninom, koja je slanina direktno iz Italije. Pričali smo sa gazdom restorana, gazda nam je objasnio da slanina dolazi svaki, kažem, utorak, dolazi direktno iz Italije.
znači ništa nije, a kažemo, italijanski, ali odavde iz Srbije, ne, znači direktno iz Italije. Sveža džigerica, pileća džigerica umotana u slanini, nešto najbolje. Najbolja džigerica definitivno koju sam do sad jeo. Baš je dobar sklop ukusa. Nije, tako kažemo, prepečeno, nije ništa, znači ekstra, baš onako kako treba da bude. Sve tim ovaj krompir se jako dobro uklapa s ovom džigericom, tako da... Znači, restoran Presuda, zaštićeni svedok, morate da probate ljudi. Znači, kad budete došli u Požarevac, obavezno dođete u restoran Presuda ili Presuda, kako god hoćete da se izjasnite. Obavezno u restoran Presuda dođite i obavezno naručite ovčji sir iz Makedonije, zaštićeni svedok, preporuka, mada uvek pitajte za preporuku šta vam konobar ili konobarica preporučuju, tako da da sam opet napravio tu grešku, pa nisam pitao za preporuku, ali vi pitajte za preporuku. Kao što sam rekao, džigerica i krompir, tako dobar ukus, takav dobar spoj, da je to nešto fenomenalno, nešto ekstra. Imamo i somunčiće, znači imamo sad. Znači probaš ovog svedoka. Osjeti se malo, može. Možda uzmi ovo slobodno. Da pravimo Karađorđevu nisam jeo, ne pamtim od kada. Ovo se topi u stima, ljudi. Majke mi. Fantazija. Fantazija ukusa. Fenomenalno. Znači ja volim da klopam, ljudi to svidi po meni, ali ovo je definitivno ekstra. Karađorđeva je tako mekana, tako je lepa, tako je, topi se ustima. Bukvalno vi stavite parče mesa, on se istopi. Porcije su taman koliko treba, nije prenatrpano, znači taman onoliko koliko treba, bar meni. Jedno srculence. Hoćeš? Nećeš? Ti je završila? Da. Svaka čast. Da li moguće da sam ja sve tebe dobro? Pomogni. Ne mogu. Božim se. Evo, možemo da završati s nekom nadam.
Ljudi moji, porcije nije da su dovoljne, nego su porcije baš obilne. Na okom se čini da su male, nisu, verite mi, ja sam se jedva izborio s jednom porcijom zaštićenom sa doka, tako da porcije ekstra. Velike su, ukusne su. Bilo mi žao da ostavim jedno parče, nego sam morao ga pojedem na silu i sad ćemo da vidimo da mu ćemo nešto za piće. Što ti dezert? Ja stvarno ne. Moramo da pravimo dezert, ne vredi. Izvinite, šefice, jer može meni jedna Coca-Cola, što ništa više? I još jednu jabuku. Malo da dunemo, pa da pravimo dezert. Vidimo šta šefica kaže, znači preporučuje urmašice, jel tako šefica? Urmašice, prileće ili šta je, mislim. Ja ću urmašice, nisam ja odavde, tako da... Može za mene. Vi hoćete možda jednu porciju ovoga, jednu onoga? Ja za mene urmašice, a ti šta hoćeš ozbiljno? Ja inače volim da klopim, vidi se. A što ste rekli, imate isto i palačinke sa nutelom i platom? Imam i to, a imam i čoko sufle. Dobro, ja ću onda jednu palačinku. Što? Sa nutelom i platom. Ipak klasika je najbolja, tako? Pa da, to. Tako je prije. Malo smo napravili nered po stolu. Danas se gazda neće ljutiti. Jako prijatan ambijent. Znači, jako je onako, nije ništa prenakićeno, knjižureno. Znači, jako prijatan ambijent. Sve fino skockano. Znači, ekstra. Meni se mnogo sviđa ovdje. Znači, imamo ostavimo? Ne, možete slobodno. Bila sam Da. Fenomenalno. Znači, sir je opravdao i ne samo sir, nego i hrana je bila vrhunska. Boga mi. Ja stvarno slađe džigerice nisam imao u životu. Inače, pozdravimo i osoblje restorana i da pozdravimo konobaricu koja je jako ljubazna i fina i uslužna. I da pozdravimo moju komšinicu koja trenutno nije na poslu, dolazi u popodnevnu smenu i naravno veliki pozdrav za gazdu restorana i za moju komšinicu Bilju koja je u kuhinji. Eto, dragi moji, da probamo i urmašice. Nisam odavno jeo. Ovo ćemo da... Od kad urmašice nisam jeo, ljudi. Ovo je... Znači, ekstra. Znate što opet jede palačinke. Mi nismo te, ja nisam teo palačinke, ja sam teo. Eto malo promenimo dezertere. Gdje god da idemo i jedemo palačinke.
Ne može da pojede dve palačinke. Urmašice ekstra, nisu preslatke, dobro su natopljene, sočne, baš ekstra, onako kako treba. Nataša je zastala. Ne može više. Dobit ću šećerni šok. Ziter, može da? Naplatimo pa idemo. Da ne dosađujemo više ovim ljudima ovde. Dezert, rakija i sir su na kuću. Hvala vam puno. Hvala puno. Dragi moji, vidjeli ste, znači bili smo u restoran Presuda, račun je izneo 2700 dinara, znači porcija zaštićeni svedok, porcija Karađorđeve, 2 Coca-Cole, 2 soka od jagode, salata, 2700 dinara, što je cena top. Cena je top, sve pohvale za cenu, za jelovnik, za naziv menija, znači za osoblje, za gazdu restorana. Rakije, dezert i sir smo dobili na račun kući. Tako da veliki pozdrav za gazdu još jedan put. Šta vam kažem, dođite u restoran Presuda kad budete dolazili za Požarevac ili ako ste koji slučajno iz Požarevca i okoline. Niste znali za ovaj restoran, imaćete njihov Instagram, možete da pogledate ako imate neka veselja ili slavlja, tako da kažemo, možete kod njih da organizujete sve. Ljudi su jako korektni, jako fini, jako ljubazni. Nadam se da vam se ovaj klip svideo, ukoliko jeste, obavezno bacite share, like, subscribe. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Tada, veliki pozdrav i čao!